procent u odnosu kome vi želite na kraju. Verujte mi, jednog dana kad se nađete ovdje, onda ćete vidjeti kako je lako seći i preseći. Izvolite, Bata Živojinović. Poštovani poslanici, mislim da smo mnogo rekli za ova 2 dana. Nismo neke stvari isterali na čistinu. Formirali smo parlamentarnu grupu koja treba da reši i da dođe do istine šta se to desilo 9. Međutim, imam utisak da će ta grupa imati posla i dalje. Radi se i o 10., radi se o 11. i o 12., a možda i dalje. I suviše dugo čekamo tu istinu, a ovog trenutka iz više gradova Srbije dolaze autobusi koji su podrška ovim sad trenutno, to više nisu mitinzi, to su i demonstracije i mitinzi. Ako smo učinili ustupak i ispunili želje studenata, zbog čega se ti mitinzi i dalje održavaju? Ako smo ispunili 90% zahteva, ne stranaka i ne studenata, nego svih koji su tražili od ove Skupštine, koja je pokazala jedan visok stepen demokratičnosti, učinili smo maksimum što smo mogli, a vatra ispred Skupštine se širi sve više. Ona se širi u Srbiji, čitavoj. Malo pre sam doznao podatak da idu autobusi studenata iz Niša. Da ne bi ja palio vatru, da ne kažem odakle sve žele da dođu. Ja postavljam pitanje sada, ko pali tu vatru? Ko je dao nalog danas deci u školama da ne idu na predavanja, nego izlaze na ulicu, i evo ih ovde ispred Skupštine? Ko je dao nalog deci da idu navodno na Ušće, pa ne odu tamo, nego dođu ovde? Koji je taj skretničar? Ja volim što nas, i srećan sam što nas naš narod gleda, i neka naš narod vidi da i mi sami ne znamo o čemu se radi. Da mi sami ne znamo gde je istina. Ako izađemo na ulicu, vidjet ćemo miting gde su razne istine. Vidjet ćemo i kulturne radnike, vidjet ćemo i moje kolege koji drže govore. Ja im ne zameram, to je sloboda, to je demokratičnost. Jedino im zameram što tvrde da smo mi crveni gadovi, a mi to nismo. Samo bih želeo, završit ću, želeo da pitam koji su ti koji sipaju benzin na tu vatru koja sve više i više bukti u Beogradu i u Srbiji. Umesto da se to stišava, mi kad završimo ovu našu sednicu, dolazit će narod na mitinge i dalje da protestuje protiv nas, ali ne protiv svih nas koji sedimo ovde. Postavljam pitanje, protiv koga su ti mitinzi? Da li protiv Skupštine ove, da li protiv nas, narodnih poslanika koji predstavljamo srpski narod, ili je to protiv neke politike koju mi još ne znamo koja je to politika? Neću da ponavljam ono što su mnogi rekli, da se vratimo na svoja radna mesta. To više od nas niko ne poštuje, a ne poštuje narod koji nije na svom radnom mestu i deca nisu u školama. Molio bi ono što je rekao Bajro, neka izvini što ga tako nazivam jer ga poštujem, molio bih da ova Skupština preduzme mere da se ovog trenutka u čitavoj Srbiji zavede jedan mir, a imam utisak da je u ovoj Skupštini zaveden mir. Juče i do jutros je bilo vrlo dramatično, vrlo oštro i žestoko,